probaš 900 vođe. Ko ima, može. Ne bi bio loša kvar. To smo nešto pričali kao da... za vođa. Da. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo došli u ATV Nautiku. Tako je, u ATV Nautiku. ATV Nautiku da kupujemo motoriku. Dobro nam došli i hvala vam što ste nas posjetili. Hvala tebi što si nas dočekao. Da kažemo, vi ste predstavnici za Segway ili Segway? Segway. Kume, upravo si. Za Vogue. Vođ. Da rešimo dilemu. Vođ. Da. Vođ, tačka. I to je to, tako da imate još nešto od njega? Pa, u stvari Vođ je nastao brand od kompanije Loncin, tako da mi zastupamo kompaniju Loncin i Segway, a Loncin je, Vođ je u stvari brand od Loncina, tako da Vođ su motocikli, Loncin i Segway su ATV i UTV i sve vozilo. Znači, ako kupiš motor, a hoćeš da ploviš, možemo kupiti i neko plovilo? Može, naravno. To ćemo za penziju, kume. Da. Elem... Može i ranije, nemoj tako. Ne, za penziju, penzija, plovilo je za penziju. Kažu, čovjek je 2 put srećan kad kupuje i kad prodaje Alfu, a 3 puta je srećan kad kupuje čamac, kad ga kupi, kad ga prvi put provoza i kad ga proda. Ja sam došao zbog Maxi skutera SR4 Max. Da. Šta ti možeš meni da kažeš, jer ja sam probao već neke, i osvoji mi da probam još neke, imam ih nekih, krenuo sam od 13, pa sam sveo na 9, i na kraju ušlo 7 u najuži izbor koji će testirati. Ovo sam sve odbacio, čak neki ne postoje kod nas. Da, verujem da će vam ovaj ostati u što užem u izboru, zato što sam ovaj Maxi skuter, da kažemo lađe, krstarica od skutera, posjeduje dosta dodatne opreme. Prvo moram da kažem da agregat na samom ovom motociklu je agregat koji se koristi na proizvođaču BMW C400 modelu, znači sam agregat je jako, da kažem... Probao sam C400 GT. Jeste, sad ćete probati i ovo i vidjet ćete u stvari da razlike neke nema, naravno njihova je mapa drugačija i to, ali agregat je jako pouzdan. Sama naravno i RAM isto se koristi, tako da možemo vidjeti dole neke oznake isto na samoj karoseriji motocikla. Neke druge koje nije Vođ, jel? Ali ajde da pređemo na samu opremu na ovom motociklu. Motocikl dolazi sa Pirelli gumama, dolazi sa kajavinim vešanjem, Jean Jouan kočnicama. Vešanje šteluje se? Ne šteluje se. Ni pedje ni zadnje, ni visina ni tvrdoća, dobro? Dobro, možete samo da tvrdoću, naravno opruge, to možete... Pozadi, jel? I tako je pozadi, da. Dobro. Što se tiče motocikla, posjeduje traction control sistem kao i ABS i napred i nazad, naravno. Vizir Sun, koji je dosta visok, se podešava elektronski po visini. Znači možete da podesite vizir skroz dole ili gore. Kasetice, dve leve i desno su isto elektronski zaključene, full LED svetla. Imate kameru koja snima u HD rezoluciji, kompletan saobraćaj. I napred i nazad kameru? Ne, napred snima. Snima ispred vas dešavanje, znači ne daj Bože, neko napravi neki prekršaj, otišao, nisi ga video, ko je ona i zbog njega i izvučete video snimak i imate ko je i zašto, zbog čega se desilo. To dokaz kod nas na sudu ili još uvijek nije? Ne znam, to je diskutabilno, ali opet znači, jer možete nađete nekog korisnika osiguranje njegovo, može se obratiti njegovom osiguranje. Apsolutno. Ako neko pobegne, možeš zapišeš tablicu i nećeš pamtiti bar u tom trenutku. Sigurno, imaćeš zaboravljeno jedno 5 sekundi. Automatski snima, automatski snima, da, ubacite, ima DVR, motocikl ima svoj DVR, ubacite svoju micro SD karticu i snima non stop. I radi looping sistem, presnimava stari video zapis. Jasno. Podesite na aplikaciji da snima minut i tako dalje, 2, 5, koliko da pravi short klipove, segmente, da. Dobro. Također bih rekao da motocikl posjeduje jednu jednostavnu ručnu kočnicu koja je jako zgodna za kad stanete uzbrdo, nizbrdo, pogledate. Kad parkiraš na Ćopavo i vrlo je, pošto to znam od Vespe, staviš na Ćopavu. Tako je, ne morate da ga pakujete na centralni štendler, isto imate grejače ručica, grejače sedišta i u ovom modelu 2025. imate i senzor mrtvog ugla.
Znači, blinka mi kad je neko u imate čošku. trougao naranđasti kad ima neko, a da ga ne vidite, znajte ako I sveti to dobro naranđasti. funkcioniše. To odlično funkcioniše, možda ćete imati priliku i da isprobate, da vidite kako to funkcioniše. Jako udoban skuter sa lepim pozicijama. 14-15 su točkovi. Tako je. Da li postoji mogućnost dodatka top case-a? Naravno, imamo i nosač. Znači, postoji nosač top case-a, tako imamo za sada neki shadow program, 47-ica recimo ili 39 ko voli manju, naravno možete A veći. može i ko što hoće aftermarket neki drugi. Naravno, dok ispod sedišta imamo prostor za dve kacige, jedna full face, jedna... Ne znam tačno, dobro. Jedna full face, jedna jet može da nastane. Snimit ćemo pa ćete se vidimo. Da vidimo to. Šta sam hteo, reci mi keyless je ključ. Keyless je ključ, tako je. A šta se desi ako sam ja negde u Zimbabveu i crkla je baterija i 9 sati uveče, nemam pumpu, nemam ništa oko sebe na 30 km? Imate opciju, ako je crkla baterija, imate oni drugi isto, pošto dobijete dva ključa. A drugi mi, ja sam u Zimbabveu, a drugi mi je u Beogradu. Da, ne znam šta bi radili, hajde da nađemo nekog, mislim, ne znam. Znači, nema rešenja za to. Neki imaju kao ključ u okviru toga. Kod njega se ne izlači, ali jedan je mač, a jedan je keyless kao, znači takav je set ključa. A taj mač može se utakne negde? Ovaj keyless isto, sad ću nam pokazati samo. Aha, znači može u principu, čekaj. Evo vidite, znači imamo ove dva. Ovaj mač, zato što ako ostanete bez struje, da možete otvoriti sedište, a ne da bi startovali motor. Ali također i ovo kod ključ. A kod njega, ovo je samo, da kažem, ključ koji isto također ima mač. Ali ovo nije kod, ali je ovaj kod. Pa majkom, kako tako zakomplikovaše bez veze? Jeste, zvuči komplikovani. Bolje da je kontra. Ne treba ti kontakt za sedište, kod za sedište, ali treba ti kod za paljenje motora. Znači, dovoljno vam da imate samo ovaj ključ. Možemo da probamo nešto, ti ćeš dodeš se sa tim, ja ću probam s ovim da upalim, ja mislim da nisam... Sa ovim ćete probati. Ja ću s ovim da se udaljim, a vi ćete s tim probati da upalite. A ja kažem da radi. Ne, ali bilo bi logičnije da ovaj radi. Probat ću. Nema veze, vrlo zanimljiva igrica. Ajde da vidimo ko plaće kafu. Dobro. Ima senzor u gumama, sam vidio, čini mi se. Jeste, ima senzor u gumama, ima tu u aplikaciji dva prikaza na ekranu, jako lep full color ekran. Temperaturu, šta? Temperaturu i pritisak, tako je. Kompletan interfejs. Temperaturu? Spoljno ima, naravno. Sam, dobro. Gomila ih ne možeš kažeš naravno, zato što nemaju svi. Pa dobro, ja sam navikao da kažem, naš brand glavno prikazuje ispred. Naš brand ima sve? Da, sve. I sat i temperaturu. Dobro, promocija brenda, moram priznati. Rezervoar, potrošnja. Svi skuteri što sam video troše od 3,4 do 3,5 litara. Ne postoji u toj klasi neki koji troši više ili manje. Evo, ako ja moram da kažem po odzivu naših korisnika, da kažu 3,6, 3,5, 3,6, 3,7, kako ko vozi. Ovo je recimo što mi kaže da ja trošim 3,6, on kaže vidi ja ga ne štedim. Što ja razumijem, mislim da je to realna potrošnja, da ga po gradu voziš. Ne, okej, super. Tako je. Super. Da, inače ima skoro 12,8 litara rezervoar. Dobro, to je lepo. Da. To je lepo i bogato. Dupli disk napred. Dupli disk napred. Tako je. A, to nisam primetio. Interesantno, da, vidiš. Da, vidiš ti to. A zašto dupli disk, a? Ovo je jedini skuter sa duplim diskom napred. To je, znači, skuter koji stvarno će ispuniti svaka vaša očekivanja kad je u pitanju zaustavljanja. Eto, znači mora da ispuni ta sva očekivanja za... Koliko ima konja? 34. 34 konja, 350 kubika i vjerojatno 32, 3, 4, 5 Nm, jel? Ima 35 Nm. Možemo mi to malo probamo, testiramo ovdje jedan kružić. Bilo bi lepo, nema smisla da ne probamo. Pa nema smisla, pošto da vidimo sad tamo mi u poređenju sa raznoraznim. Vidiš, tu je rezervoar. Da, evo ovako. Evo je malo nekratično ovdje u sredini, moraš da, zašto to ne stave ovdje, to sam na Piaggio juče odlepio, ne na Piaggio, na Simu. Sad beše, Sim. Znači ovdje su dugmići i sad ti voziš, na jednom modelu moraš ispod volana ovako da bi stisnuo... Da promeniš vreme, nešto. To, brate, tako u 21. 2. 3. veku. Dobro, aj sad ćemo probati. Koliko možda razvije? Probat ćete. Nemamo ovdje tu, nije dozvoljena ta brzina koju bi ja... Da, onda nisam ništa ja probao. Ali ovi drugi što su probali... Ovi drugi što su probali kažu preko 135 ide. Mislim, tako kažu ljudi. Ne, to je lepo. Ja nisam probao. To je lepo za grad. Reci mi, nismo rekli dve stvari, samo smo zaboravili, kum se setio. Dobro. Servisni interval, cena servisa. Servisni interval, znači radite prvi servis
na 1000 km, drugi na 5000 i na svaki 5000 pređenih. I koja je cena? Pa ne mogu da vam kažem tačno, ajde kažem recimo oko 10.500 dinara. Znači to je zamena dobro, ulja, filtera i sve ostalo. Da. Dobro. Kreditiranje može? Tako da je, naravno. Kamatno, beskamatno? Pa imate i beskamatni sa. Znači sa kamatom vam je s 30%, pardon, izvinjam se, u evrima vam je sa 30% učešća, a imate i ovaj dinarski bez učešća, svi su sa kamatom, naravno, nemamo beskamatno. I koliko to ispadne bez učešća? Bez učešća, pa morali bi da proverimo sa bankom, to banka obračunava. Otprilike, vrata? 7 godina, aj sad ćemo izračunati. Ajde kažem da 7 godina. 34 eura. Pa recimo tako nešto. Rata? Da. 34 eura? Ja mislim da je sigurno tako nešto. Nije više od 50-100%. 500, 7 puta 5, 3, ne verujem, veće. Bila bi recimo... 3.500 i dao si još dve... Ne, to kad daš učešća. Pa 75 eura. Sigurno 70-80. Ja mislim barem 90 eura. 90, ajde. Ajde da vidim. Dinari. Čekaj bre, a šta ti voziš? A ja ću da probam, ovaj se zove Watch 900. Ono što pričaju da je isto što i BMW. Tako je. Isto koji Hoćeš BMW, pa da probam. Hoćeš mi kažeš iskreno sve? Šta misliš? Mada će biti kratka vožnja, ali eto na ono što možeš... Ja sam navikao na moj, pa ćemo da imamo razliku baš. Paket opreme na ovom Watch DSX900 je nevjerovatan. Znači imate quick shift i gore i dole, i imate opet kažem kamera, full LED, stabilizator volana, podesiva vešanje napred i pozadi, dobijete i crash bar i centralni štendler, imate i senzor mrtvog ugla, tempomat, grejanje ručice, obe pozicije sedišta. Grejanje kafe? Grejanje kafe, samo to fali rikverc i sve ostalo. Dobro. Ali zato mi imamo kafu, kume. Tako mi je, imamo našu kafu, tako da nam to ne treba. Imamo našu koju nosim sa sobom. I Kiles. Je li isto Kiles? Šta se dešava na njemu kad Kiles nestane baterije? Isto. Ista neka priča, ne znam, mislim, morali bi da utvrdimo neki mogućnosti. Morali bi da nosimo rezervnu bateriju, jel? Što da ne, rezervnu bateriju svi imate. Kažu ljudi, nosiš rezervnu sajlu od kvačila za trotl takođe i nosiš rezervnu bateriju za ključ. Ali međutim ovo je ride by wire, tako da... Ja sam htio da kažem, čekaj kako sad za gas kad je ride by wire. A ti imaš? Isto, ride by wire. Naravno. 2117, Scorpion Trail 2, gume, Brembo kočice, isto Kayaba vile, znači sve da kažemo je dosta sa pažnjom na ovom motociklu. Rado četiri migavca kad koči. Ne, blinka ti stop. A tebi blinka stop i pali četiri migavca. To i meni, ali ne svaki put. Nema temperaturu, ima spoljnu temperaturu, ima sat i datum. Mnogo mi se sviđa, mnogo mi slatko i simpatična ova kazaljkica za temperaturu agregata. Sad ne znam, evo kad stojimo, to verovatno mora sa aplikacijom da se poveže da bi se videlo možda trenutna potrošnja i sve, ali se čekaj. Ovdje nema potrošnju da govori, to mora se veže sa aplikacijom da bi... Samo malo, ovo je spoljna, ovo je spoljna, datum, vreme. Ovo mi se mnogo sviđa, mnogo mi simpatično kao digitalna kazaljka, onako malo retro, nema temperaturu dobro u gumama, ali je to najbolje. Temperaturu gledaj sad ovako, ideš ovdje,
Znači ovdje imaš potrošnju. Ali ovo je sad, znaš, tek mora da izvuče prosek. Ovo je prosek. 4,9. Koliko ukupno je radio, koliko je danas minuta radio. Temperatura guma 40 i 34. 2,3, 2. Zadržiš enter i onda uđeš u My Vehicle, vidiš. Aha. I onda imaš ovdje exit. Language, ili ima srpski? Naravno, nema. Ali ima kineski. Dobro, to me baš čudi. To je način prikaza table. Sad si na klasiku, možda da bereš i sport. Ima dve, dobro. A ovo samo mogu ovako kad stojim da vidim. Samo tako, da, kad uđete u to. Da. Znači vi možete da uđete tako da vidite tu prosjek potrošnje i sve. Ajde kažem, samo nema na main screenu prosjek potrošnje. Šteta, na primjer, što nema na main screenu potrošnju, na primjer, i koliko nema do... Barem možeš ko kod mene ti šaltaš. Do rezerve, razumeš, koliko još 1 kilometra ono da pređe, koliko još mogu da pređem. Možda će, da kažem, vremenom, nekim update-om, da, update software izlazi s vremena na vreme. Zglob mi udara u ovu plastiku i stalno mi beži, znači ja moram držim ovako noge da bi, vidiš, kad stavimo ovako, normalno, a kad stavimo ovako, nisam razmišljao to. Beži mi noga. Ne, samo pričam ono, moje mišljenje. Sakrivaju ćopavu. Svi! Ne možeš da je nađeš. Ne možeš da je nađeš.